Ono što je dobro, što smo stekli kao utisak na ovom treningu, a i posle razgovora sa novim igračima, to je što nam se dopalo da je predsednik tu. Kada predsednik kluba dolazi, kada je sa igračima, onda se igrači drugačije osjećaju. Za vas ne treba mnogo da govorimo, bivši si igrač, i Bane Kostić je bio bivši igrač. Dakle, za Pirot je za klub i to neka garancija da ćemo svi zajedno a sa vama napred pokušati da napravimo možda i bolji rezultat nego prošle godine. Pa dobro, za dobre rezultate sigurno je potrebna dobra atmosfera. Ovo je jedan od načina da se ta atmosfera kreira. Ta atmosfera je bila dobra i prošle godine, na nama je samo da pokušamo da to podignemo na još veći nivo, da to nadogradimo. Što se tiče same ekipe, prelazni rok je završen i mogu da kažem da sam zadovoljan na kraju prelaznog roka. Mislim da je ekipa dobra, da je ekipa odlična i mislim da je čak i bolje od prošlogodišnje. Bilo je tu puno problema tokom prelaznog roka. Nažalost, bilo je čak i nekih šokova koji su se dešavali. Prevashodno ostali smo bez kapitena iz prošle godine, Miodraga Stojanovića, Skansija, koji je našao novo zaposlenje i nije mogao da odgovori zahtevima na pravi način, tako da to je veliki udarac za ekipa, ali u svakom slučaju zaposlenje i to je jedan životni rešavanje životnog problema, tako da tu klub apsolutno izlazi u susret na taj način. Drugo, imali smo povratak pa ponovni odlazak Borka Đorđevića, našeg mladog centra koji je došao iz Amerike, dogovoreći se da bude ove godine sa nama, pa je on posle samo par dana ipak odlučio da ponovo ode za Ameriku, tako da to je taj neki drugi udarac. I treći je stara nova povreda Bendića, koji nije zalečio povredu prošle godine, tako da je opet sada na rehabilitaciji. Mi smo njemu omogućili jedan pregled u Nišu, snimanje, bit će verovatno sledeći negde pregled na VMA, tako se konačno tvrdi dijagnoza njegova i stepen povrede i da se na pravi način krenu u njegovu rehabilitaciju, ali bojim se da on neće biti spreman i sposoban za vjerovatno ceo prvi deo sezone. Tako da su to nekva tri udarca bila u samo par dana pre kraja prelaznog roka, ali smo na neki način i to premostili, doveli smo još dva igrača, tako da je ekipa na ovaj način zaokružena. E sad, ono što se razlikuje u odnosu na prošlu sezonu i prošli prelazni rok, da smo prošle godine, vi ste pratili, dovodili neke igrače koji su i mogli i nisu mogli i na kraju neki otišli. Imam utisak da sve ovo što smo doveli, da sve to provereni i kvalitetni igrači. Upravo tako, ovi igrači su praćeni tokom celog prelaznog roka, sa njima se intenzivno pregovaralo. Sve su to igrači koji za sebe imaju veći broj sezona i u drugoj ligi i u ozbiljnim takmičenjima, tako da, baš tako kao što kažete, mislim da su pravi igrači na pravo mesto i da će na taj način podići kvalitet samog prvog tima. Da, ali na taj način smo i podigli lestvicu i sad je ovo još veći zadatak i za vas u klubu i za nas da pratimo sve ovo, za gledaoce takođe, jer rekao bih da sad imamo i viši cilj u odnosu na prošlu godinu. Prošle sezone je bilo da ostanemo. Imam utisak sa ovim momcima da ćemo igrati značajnu ulogu, ili ja tako želim. Pa ako sećate, ja sam na samoj prozici na prvom okupljenju rekao da će cilj biti, ukoliko dovedemo to što smo planirali, tada sam rekao da planiramo povećanje još na pozicijama 1, 3 i 5 i upravo su ta tri igrača umeđu vremena i došla. Ostali smo doduše bez skansi, ali kažem, situacija je iz dobitnih razloga takva. I ja sam tada kao neki cilj postavio plasmanu prvih 7 igrača i mislim da sa ovom ekipom to je cilj, u stvari cilj, čak možda je cilj da bude još veći, ali još uvek čekamo da vidimo kakve su druge ekipe, ima tu puno problema u drugim ekipama, ima nekoliko ekipa i ozbiljnih, tako da vidjet ćemo sledeće nedelje konferencija druge lige, jer opet ćemo tada već otprilike znati ko sa kakvim snagama ulazi u takmičenje, pa ćemo konkretno i oko ciljeva moći nešto detaljnije da kažemo. Ono što se uvek kaže, mi gledamo sebe i pokušamo da napravimo tim. Kad krene prvenstvo vidjet ćemo gde su drugi, pa ćemo se onda meriti, da tako kažem. Tako, dakle, ovo je taj prvi segment u ovom trenutku je zaokružen, prelazni rok je gotov i stavljen na stručnom štabu da i igračima da vredno treniraju i da postižu rezultate. Što se tiče uprave, mi sada se, da tako kažem, bacamo na druga dva segmenta koja sam ja najavio prilikom one izborne skupštine. Taj jedan od ta dva segmenta je rad sa mlađim kategorijama. Po tom pitanju, pod broj 1, na pragu smo da obezbedimo puno, odnosno dosta veći broj termina u odnosu na prošlu godinu. Pod broj 2 obezbedili smo termine takođe za rad, individualni rad sa najkvalitetnim tim mlađim igračima. Ideja je da se iz svake selekcije odabere po 4-5 dečaka sa kojima će individualno se radi. I pod broj 3
tokom sledeće nedelje biće izabran koordinator mlađih selekcija koji će biti spona između mlađih selekcija i upravnog odbora i koji će imati zadatak da okuplja trenere, da pravi te planove godišnje, četvorogodišnje, mesečne i da na pravi način, kažem, unapredi da sam mlađim selekcijama. I treći segment u tom poslovanju je finansijski deo koji je nezaobilazan. Mi smo na tom polju već puno toga uradili, dakle napravili smo kompletan presek i sliku i plan aktivnosti i prihoda i rashoda do kraja godine. U tom pravcu, da kažem, svako član upravnog odbora dobio određene zadatke da se taj finansijski deo pospeši i mislim da ne bi trebalo da imamo problema u tom finansijskom poslovanju do kraja godine ukoliko ostvarimo ono što smo zacrtali. U tom smislu, jedna od tih novina, evo sad ću iskoristiti priliku da ovako preko vašeg medija to najavim, bit će pušteno u prodaju godišnja karta, verovatno polovinom septembra, koja će iznositi 1000 dinara. I ja ovim putem pozivam sve naše navijače i sve gledalce da kupe tu godišnju kartu, a posebno pozivam i organizacije, ustanove i preduzeće u gradu i njihove sindikate da to urade. Na taj način će finansijski pomoći klubu, u ovom trenutku kada su sredstva neophodna za početak takmičenja, a s druge strane imaćemo verovatno veći broj publike nego prošle godine. Sad ću nešto da konstatujem da bi stigao do pitanja koje će možda biti najteže u celom u ovom razgovoru. Vi ste bivši košarkaš, volite košarku, dolazili ste na utakmice i pre nego što ste se uključili u rad kluba. I ono treće što može bude prvo za ovu priču, imajući u vidu da ste doveli 4 dobra igrača, vi ste stručnjak za financije, finansijski direktor. I kako merite vi sve ovo? Ovo su obaveze, velike obaveze. Uvek kada se traži rezultat, pita se kakav je budžet. Da li naš budžet, vaš budžet može da izdrži ove naše želje? Ja sam rekao to još prilikom izborne skupštine da će biti problematično do kraja godine i upravo zbog toga smo mi u prethodnom periodu prvo napravili analitiku stanja, znači presek kompletnog stanja sa planom... Dakle, ništa slučajno ne radite. Naravno, sa planom prihoda i rashoda do kraja godine i tu se pojavio određeni minus, da kažem, ne minus, nego određen iznos koji je potrebno da omestiti i mi smo na prethodnim upravnim odborima, kažem, upravo podelili zadatke među članovima uprave da svako od nas pokuša da pronađe dodatne izvore finansiranja da bismo taj period do kraja godine premostili. Mislim da ćemo to uspeti i da smo na dobrom putu da to uradimo. A već sledeće godine, u novoj budžetskoj godini, smo dobili obećanja i u prethodnim razgovorima da će naš budžet biti još veći, što odražava pravu sliku, odnosno održava vrednost kluba u samom delu. Dakle, i dalje bez lokalne samouprave ne može. Pa, tako je, nažalost. Predsjedniče, neke sa srećom. Hvala.